dobrodošli na moj anketni kanal. Konačno ću vam pričati o onom što najviše volim i o čemu najviše uživam, a to su putovanje. Dakle, jutro sam se probudila, naišla sam na neki tekst o tome kako jeftino obići svet, isproveravala sam neki datume, isproveravala sam neke cene, dodala sam nešto svoje i rešila sam da vam snimim, evo, možda vam bude korisno. Dakle, put oko sveta za 1200 evra, da li je moguće? Jeste. U nekom sledećih videa, već sam snimila, zapravo treba samo da editam, pričat ću vam o tome kako možete jeftino da boravite negde, odnosno kako možete besplatno da boravite ili da pronađete jeftin smeštaj. Kao što rekao o tome u nekom sledećih, sada samo govorimo o kartama. Krećemo, dakle, iz Beograda, letimo za New York. Zašto za New York? Zato što je New York centar sveta, bar centar mog sveta. I povratna karta za datume, odlazak je 13.11, povratak je 7.12, košta 392 evra. Ovo je jedina povratna karta, sve ostale su u jednom smeru. Dakle, u Njujorku boravimo nekoliko dana, odatle letimo dalje za Stockholm. Avionska karta iz Njujorka za Stockholm košta 126 evra. Kako je toliko jeftino? Tako što se leti Norwegian Airom. Sjajna low cost avio kompanija, svakako proverite, imaju neke ozbiljne restrikcije o tome šta ta karta koju kupite pokriva, tako da biste znali šta očekujete, svakako proverite kod njih na sajtu. Dakle, dalje iz Stockholma letimo za Bangkok 21.11. i ta karta košta 189 evra, opet Norwegian Air. Dalje iz Bangkoka 27.11. letimo za Honolulu, jer ko ne želi da ide na Havaje. Ova karta košta 271 evro i preseda se, čini mi se, u Osaki. Dalje, tamo smo nekih skoro nedelju dana i iz Honolulua letimo nazad za New York po ceni od 264 evra. Kada kažem letimo, cijenju su samo puste želje, budući da zbog nekih obaveza ja ne mogu ove godine da se zaputim na takvo putovanje, ali se iskreno nadam da će uskoro i za to biti prilike. S druge strane, nadam se da će vama ove informacije koristiti, da ćete je iskoristiti i da ćete putovati oko sveta, jer ko ne želi da vidi ceo svet. Toliko od mene za ovaj video. Nadam se da će uskoro biti još korisnih savjeta, zato se subscribe-ujte ukoliko želite, naravno, i vidimo se uskoro ponovo. Ćao!